Bili zabavna edukativna emisija Pod sjajem zvezda pogleda smo ovdje smo u pravom Varoš Kapija restoranu 1920. godine najvelegradski restoran i najelitniji ovdje gdje se jede hrana iz bakine kujne kod ovog specijalista je od naša lepi viđa Nikola Oparušić tako li viđa? Daj sam menadžerka, najbolja na Srbiji u Beogradu zahvaljujući Mesara Nada. Najbolji ekspert, šta da kažem, Zoran Gajić, predsjednik od Bokaškog saveza, koji nas toliko godina radili na srti medaljama da su se to sve šampion. Razmazili, tako, razmazili su nas, a pogotovo je bolo koji kaže. Možemo ni da jedemo. Ne možemo ni da jedemo, prosto. Evo, ovdje su vojvođanski specijaliteti. Nikola. Džigernjače, pihtije, kavurme, sremska kobasica, grenadir marš sa kobasicom, rezanci nasuvo sa sirom, flekice sa kupusom, da vidim rezanci s makom, ovčji paprikaš sa salaša, ćuretina sa mlincima, idemo dalje, rezanci štrudla sa makom, štrudla sa orasima i medom, ovo je svinjska glava, naravno, to pripada Vojvodini, rimflajš, znači kuvana junetina s crvenim i belim sosom, znači pravo vojvođanski koh, bez koha ništa. Ovo je sjajno, Nado, kada se dobio apetit od ovoga? Nada je naša najbolja domaćica, naš najbolji prezenter, najsvežije robe, najsvežijeg mesa, tako da dok je nam Nade, ne brinemo se. Apsolutno svakog meseca nekako procesa. Urma fest svakog meseca. Tematika je promenljiva. Da. Tako? Tako je. Bićemo, možda bude pirot sledeće, vidjet ćemo. Možda glasaju gledaoci. Izmislite nešto. Sve zavise gledaoci. Počnemo dovesti nekog od brkašnice od brkašnice da probaju tako. Da ne bude samo gasta. Uživajte. Sve u dvori boje vodom sada.
pošto samo četvora sirala, samo pod navodnicima, četvora dece i tako držaj. Koje, jel imaš neki recept? Pa možda je to recept. Znate šta, naviknete maltene od mladih godina da radite 300 na sat. Izvanredne napore, što kaže. Da. Da vam fali sat ili dva u toku dana. Puno puta sam pomislila, ja samo kad bi imala još sat ili dva da traje duže dan, da nije 24 nego 26. I onda kad ti navikneš tako, ti prosto ne možeš da se opustiš. Ja i dalje radim intenzivno. Ako nemam posla, ja ga nađem sebi, ali svakako meni je radost života u radu i sreća je u radu. A ako kažem da to što radim, da ja u stvari to volim, to je neodvojivi deo mog života, onda ja ne idem nikad na godišnji odmor. Da. Samo zato što ja uz rad, uz pevanje, ja uvek spojim po 2-3 dana možda da se odmorim, a drugo pevanje meni je odmor, tako da idemo super, dalje. Super. Te ovako, držiš se, pored svih ovih trendova koje kakvih, od turban folkova, kako da. Je pokojni Staniša znao da kažem, pa do ovih ti ostaješ. Pa ne znam, možda je to sreća, možda je to minuli rad, možda je to moj odnos prema profesiji, moj odnos prema publici. Zna da... Pa ja nekako čini mi se da imam sreću, da imam publiku koja me poštuje i voli godinama. Prati i podržava. I prati. Publika zna šta ja mogu da dam i gde mogu da dam. Publika zna ako pravim koncert na Kolarcu ili u, eto sad u ovoj novoj dvorani, Kompakt dvorana ili Sava centar, ona zna šta će dobiti tada. Dobro, evo, baš vas sam malo pojačao, da sam čuo da planiraš i u Zagrebu, u Lisinskom. Dobila sam izuzetan poziv, što mene, kao nekog ko se osjeća ono i dalje, rođena sam u Jugoslaviji, osjećam se i dalje tako. Ja sam bila pre mjesec i po dana u Makedoniji, festival Valandovo, davnih godina sam tamo nastupala i mnogo me obradao poziv da ponovo učestvujem na festivalu. Otišla sam i otpevala jednu prelepu pesmu o ocu, oče moj. Čak sam dobila i nagradu za interpretaciju, ali to je manje važno od toga što sam ja išla u Makedoniju da pevam. Pa sam zatim, evo, pre dva dana sam došla iz Sarajeva, pevala sam na festivalu Iliđa 2018, pevala sam u revijalnom delu kao neko koje godinama učestvovao, maltene ime sam napravila tamo, iako sam rođena ovde. Pa da. I pre izvesnog vremena sam i dobila jedan mnogo lep poziv iz dvorane Lisinski, gde ja inače već nekoliko godina nastupam na večeri Sevdalinki. Oni vole Sevdalinke. Verovatno veliki broj ljudi koji iz Bosne otišao u Hrvatsku, živi tamo i dolazi ta publika. Tako da radujem se što se na neki način mi odlazimo tamo i što dolaze kod nas. Da. Nemam ništa protiv, naprotiv. Kad nemate političara u emisiji, kako možete normalno da pričate? Ja kada dano kad te vidim u emisiji sa nekim političarom, ne možda dođeš do od tih muških, da ću te pominjem i mene normalno. Pa, ovih laparana ne možeš da tri reči da progovoriš. Pa iskreno rečeno, oni su manje više ipak pristojni kad su sa mnom u emisiji. Pa ja moram to da priznam, na moje iskreno rečeno iznenađenje. Ali su reči, nažalost. Pa dobro, neka pričaju oni svoje. Meni je bitno da dođe do pacijenata. Činjenica da onkološki bolesnik nije osuđen na smrt, da nada postoji i da se treba boriti. Da li ti, pošto si poznat kao dobar stručnjak, jer imaš neke pozive iz inostranstva da radiš kao dobar fudbaler? Ne. Ne, ja nikada nisam razmišljala o tome, niti sam gledala konkurse. Da li ste zvali, recimo? Ne. Ne, mislim, zvali su me, imamo lepu saradnju sa Italijanima, ali sada kažem, neko je sad zvao Danu Grujičić da dođe radi u Nemačku ili Englesku, ne. I mislim da su mnogi naši lekari koji tako pričaju da su pozvani i da su operisali po inostranstvu, to su malo lovačke priče. Ali dobro, možda ima zaista izuzetnih ljudi koji su... svuda imate dobrih lekara. Ono što mi često radimo, to je da mi unižavamo sebe. Mi mislimo da su svi lekari u Americi oni koji su najbolji. Nije tačno. Oni jesu, najbolji njihovi lekari jesu najbolji lekari na svetu. Najbolji neurohiruzi u Americi jesu
zaista broj jedan u svetu. Ali ima mnogo neurohirurga koji nisu u stanju da urade ono što moje mlađe kolege sada rade. E, pa da. Prema tome, mi uvek mislimo da su oni svi super. Nisu. Da, da. Nisu. Koji su danas najveći problemi vašeg instituta? Prostor. A to, pa da, to, to je ovo, kaže, ideće godine određeno da bude odmah kod Tiršove da se radi. Tako je, preko puta Tiršove treba da se radi novi institut za onkologiju i radiologiju. Djece, tako je, deca moraju da leže na dečijim klinikama i ušno odeljenje i očno odeljenje dečije i neurohiruško odeljenje treba da bude na, u Tiršovoj 2 i oni ljudi koji hoće da se bave lečenjem dece bez obzira na patologiju moraju da shvate da to mora da bude tamo gde će deca dobiti najbolju intenzivnu negu i najbolje biti zbrinuti. I da je za rad medicinskog osoblja sve bude ovako. Tako je. Deca nisu mali ljudi, oni imaju specifičnu i patofiziologiju i fiziologiju i anatomiju, uostalom nisu Rusi ludi što od 19. veka imaju poseban fakultet za pedijatre. Znači pedijatri i dečji hiruzi imaju posebno usmerenje, ja sam tamo počela studije, ja sam bila na opštoj medicini, ali oni za pedijatre imaju poseban fakultet, otprilike se upisuje 3 puta manje nego lekara opšte prakse, ali oni imaju posebno sve od početka, od prve godine. Da. I mislim da je to dobro. Kako da ne. E sad, otkud toliko antivaksera u Srbiji? Zašto toliko ljudi ne želi da se vakciniše? To mi nije uopšte jasno. Među kojima je dosta čak medicinskog osoba. Znaš kako? Šta mislim da su, pa i mi smo malo lekari krivi. Pazi, pojavila se nova bolest. Bilo je pošteno reći, ljudi moji, ovo je novo, mi ne znamo o čemu se radi. Ja tvrdim i dalje da je to biološko oružje i ne može niko da me ubedi da nije. Može svetska zdravstvena priča šta god hoće. Ja sam kliničar 40 godina i imam pravo na svoje mišljenje. Međutim, šta je bilo? Jedna nedelja se priča jedno, druga nedelja drugo, treća nedelja treća, četvrta nedelja četvrto. Trebalo je pošteno narodu reći, nova je bolest, lečit ćemo vas najbolje što možemo, gledat ćemo šta su radili Kinezi i Južnokoreanci, jer kod njih je prvo bila epidemija, vidjet ćemo kako su oni svoje ljude, svoje teške slučajeve lečili itd. I onda ćemo vam reći za neki mesec o čemu se radi. I to zbunjivanje naroda, danas jedno, sutra drugo, preksutra treće, zaključavanje, maske, pa onda imate situaciju da na mrežama zaista sebi dozvoljavaju da o medicini govore ljudi koji nisu prošli pored medicinskog fakulteta, uključujući i čuvene naše bogataše, jel, Billa Gatesa, s jedne strane, onda ove druge. Ko daje pravo nekome koji ima puno novca da priča o stvarima kojima nema pojma? Gates ne zna ni šta je virus, ni šta je vakcina i on možda ima akcije u farmaceutskim kućama, ali on definitivno je posljednja osoba na ovom svetu koja je pozvana da priča o medicini. Čak je Jelena Karleuša bila za protiv vakcina. Pa mislim, Jelena Karleuša, ko smatra da ona treba da deli medicinske savete, neka kaže, ja sad pozivam zaista sve, mi konačno imamo našu vakcinu. Znači, to je na licenci Sputnika, proizvedena na Torlaku i molim lepo, da se u buduće ne bi to silna energija, da li vakcinisati, ne vakcinisati i tako dalje, gubila, treba da imamo svoje vakcine. Kao što smo svi mi koji smo primali DTPR, polio, BCG, sve te vakcine mogli ponovo da damo toj svojoj deci. U krajnjem slučaju imaš čoveka koji je proizveo vakcinu i dao svom detetu, svom ocu, u čemu je onda problem? Zašto ti ne bi primio? I internet koji može da bude jako dobra stvar za ljude koji rade doktorate, koji se bave naukom, jer je sve dostupno, toliko je jako loša stvar, jer svaka budala misli da može da priča o svemu i svačemu. I onda naravno kreću teorije zavere, nanočestice, aluminijum i ovamte, onamte. To je sve besmisleno. Da o tome ne bi gubili vreme, mislim da je mnogo pametnije da država uloži 50 miliona evra u Torlak, da se taj prostor tamo obnovi, da se dignu nove zgrade. Ja sam danas bila tamo, primila drugu dozu i provela me moja drugarica Vera Korzarski kroz onaj jedan deo kroz koji sam mogla da uđem. Zaista to deluje kao svemirski brod. Prema tome, oprema je stigla, treba im još da bi mogli da proizvode sve vakcine i sigurno sam da jedno desetak, bar desetak, 15 zemalja Afrike, Južne Amerike bi uzele tu vakcinu. Torlak ima tradiciju 100-godišnju i zaista, mislim, ne vredi sad pozivati na odgovornost one koji su dozvolili da za neke vakcine izgubi licence. Pa sjećam se kako je bilo 72. kad je bila variola vera. Niko te nije pitao. Sve u jednom danu se desilo. Tako je. I nije se pojavio antivakser ni jedan. Pa naravno, ali to je bilo poverenje u sistem. E, to je ono što mora da se vrati. Ali tada nisu reklarima ispred kuće vikali da je Mengele. Ne, to je već bezobrazluk neviđenih razmera. Otkud to? Treba... Otkud to? Ne, pa to, mislim, to je organizovana klika budala. Ja ne mogu drugačije da ih nazovem. Znači, tu mora da reaguje policija.
i da ih pohapsi. Ja tako vidim. U državi koja funkcioniše, treba da reaguje policija, nema niko pravo da uznemirava bilo koga kući, da dovodi u opasnost život lekara i njegove porodice i sl. To je bezobrazluk. Naravno, daj ne savjet ljudima koji su preležali koronu, a ne žele se vakcinišu. Treba da se vakcinišu. Ja sam preležala koronu u avgustu prošle godine. Imala sam antitela do februara. U martu sam ih izgubila, a onda sam u aprilu, maju, junu vozila svoje prijatelje po COVID centrima zato što su se oni razboleli. I ponovo sam dobila antitela, a nisam se razbolela i nisam bila pozitivna. U septembru više nisam imala antitela i ja sam rešila da se vakcinišem. Čekala sam, doduše moram priznati Torlakovu vakcinu, jer sam želela da promovišem Torlak kao našu instituciju koja može da proizvodi vakcine. I to i dalje ću da nastavim da radim i smatram da i uvek ću pozivati državu da uloži novac u Torlak, da uloži novac u novi institut za onkologiju i radiologiju i da nastavi da ulaže u infrastrukturu, jer to je ono što će nam omogućiti da ne budemo svi u Beogradu. Ja gledam ove ogromne količine zgrada koje se grade, da li je to stvarno pranje novca, da li to stvarno neko kupuje. Ako se svedemo na beogradski pašaluk, nas jednostavno neće biti kao nacije. Prema tome mi moramo sačuvamo svoju teritoriju od Subotice do Prizrena, mislim da to nije sporno, ali da bi to se sačuvalo moraju da budu dobri putevi, mora da bude dobra železnica i moramo da imamo dobru helikoptersku mrežu, da onaj kome je potrebna hitna pomoć dođe tamo gde treba da dobije tu pomoć. Eto, i taj tvoj odlazak i vakcinacija na Torlak nije se dopao nekim ovim medijima koji su protiv ovoga, da kažem medijima koji nisu za ovu državu. Ja sam se jako potresla zbog toga, stvarno, mislim. To je uticalo. Može, pa znate kako, kogod izađe u javnost nekako i kogod sebe smatra javnom ličnošću, mora da računa na to da će neko da ga pohvali, neko će mu aplaudirati, neko će ga pljunuti, neko će mu napisati da je idiot i tako dalje. To su stvari koje se dešavaju i ja ošto s tim nemam problem. Da. Ja jednostavno, meni je stalo do mišljenja onog običnog sveta, mojih pacijenata, njihove porodice, onih ljudi koji se leče, mladih ljudi u ovoj zemlji koji predstavljaju budućnost, a šta misle isfrustrirane osobe koje nisu zadovoljne ni sobom, ni svojim životom, to mi stvarno ne interesuje. Tačno. Ano, kako prolazi vaš jedan radni dan, pored tih silnih obaveza? E pa evo jutros, na primjer, jutros sam ustala u 4, u pola 5 bila u teretani, znači do 6:15. Teretanu? Sam, da, pa moram, i bila sam se jako ugojila i moram da oslabim i to jedini način je kad vežbate i malo se pridržavate, naravno, nekakve dijete. Onda sam bila na institutu, imala nekoliko sastanaka, juče smo imali 5 operacija. Danas nismo imali operacije, ali zato, eto, bila sam na Torlaku, bila sam na klinici, proverila pacijente. Sad se opet vraća posle intervjua na kliniku da završim posao i eto tako. Do 11:12 uveče, pa sad vidjet ćemo. Dokle ću izdržati, imam još 2,5 godine do penzije, da, onda ću da uživam. Pa čekaj, kako onda izgleda neradni dan, imali ga? Pa nema, jedino nedeljom, malo više se posvetim roditeljima, moram priznati. Hobi su roditelji? Hobi su roditelji. Ne, ništa drugo? Pa ne stižem, volim da se vidim sa prijateljima, sa kojima, čije mišljenje ovako uvažavam i koje poštujem. Moja sva prijateljstva su stara preko 40 godina, to su ljudi sa kojima se jako dugo družim i koji masu stvari koje radim podržavaju, s tim što i malo me kritikuju po neki put, što je dobro, jer su njihove kritike uvek dobronamerne i ja pokušavam da ih slušam, jer mi zaista žele dobro i obično su pravo kad me kritiku. Sad ću da ti odam jedno tajnu. I nalazim se među kandidatima za 29. to se pravi na dan nekadašnji praznik, znači na 29. sedovi, dodeljuje se nagrada prvi Oskar Srbije. Ali Oskari, oni kao hollywoodski. Aha. I ti si među kandidatima, samo ti to kažem. Dobro, pravo ti kažem, ja mnogo Hollywood, prestala sam da ga cenim. Ja sam neko koji je odrastao na westernima, na Izgubljenima u svemiru, na Benu i Klari iz Dugog toplog leta i tako dalje. Ovi mladi ljudi danas i ne znaju šta je to. Međutim, današnji Hollywood to je jedna propagandna mašina koja je ogavna postala i ja mogu da ti kažem, retko kad pogledam neki hollywoodski film, uglavnom pratim evropsku kinematografiju, rusku kinematografiju, našu, i jako sam zadovoljna ovim našim serijama koje se sada rade, mislim da su i daleko, daleko kvalitetnije nego američke, koje su već po utabanom šablonu, tako da, pravo ti kažem, američke filmove, sem ovih njihovih super junaka,
koji naravno žive veze s mozgom nemaju i sa stvarnošću, ja to više stvarno ne mogu da gledam. Nema više filmova kao što su bili Ben Hur, Kleopatra, Prokurela s vihorom, tako je. Nema, nažalost. Kako tebi izgleda ovako, ova gradska kafana? E, divno. Ovo je 1920. Ne, zaista je prijatan ambijent i nikad ovde nisam bila i još ti hvala što si me pozvao, tako da sad znam gde ću da dovedem društvo sledeći put kad budemo izlazili. Odlično, odlično. Gotovo cela Srbija vidi Danu kao novog ministra zdravlja. Ne, ne daj Bože. Daj mi samo da napravimo novi institut za onkologiju i radiologiju. Tu mora da bude neko ko je energičan. Ja možda nisam najbolje rešenje, ali mislim da mi treba dozvoliti da organizujem da se to uradi sada. A što se mene tiče, ja najlepšu saradnju imam sa Zlatiborom Lončarom i samo molim vladu i buduće koji budu odlučivali da ga ostave za ministra. Jer on je mnogo učinio na tome da se državno zdravstvo spase. Verujte mi. Prethodna, znači meni, neću da se petljam u elektroniku, u energetiku, u građevinu, ali što se tiče zdravstva, ja sam svedok šta se u poslednjih 40 godina dešavalo u zdravstvu. Jedno vreme je vođena politika, ako imate novca lečite se, ako nemate, nek vam boje Bogu pomoći. Mislim da je ovo ministarstvo jako puno uradilo, posebno za onkološke pacijente. Prethodno ministarstvo je dobrih stvari uradilo za kardiovaskularne, angiosale koje su po unutrašnjosti napravljene, edukacija interventnih kardiologa. To je sjajno rešilo problem akutnog infarkta miokarda i vi zaista danas od Subotice do Prizrena na isti način zbrinjavate akutni infarkt miokarda. Međutim, kada su bili u pitanju onkološki pacijenti, oni su bukvalno stavljeni u zapećak. E, to se sada popravilo s ovim ministarstvom, značajno. Evo imaš, imam poklonjenu lepu knjigu, zbirke najlepših priča Mome Kapure, Lanjski snegovi. Lanjski snegovi, to je Laguna. Hvala. Ovo je tebi poklon. Hvala ti veliko. A ja ti želim ovako, na kraju puno zdravlja, uspeha. Da je, da te vidimo uvek ovako zdravo, veselo, nasmejano. Pa ako napravimo novi institut za onkologiju, bit ću stalno nasmejana, zaista. Puno pozitivne energije emituješ. I uvek, gde god se pojaviš, jednu reč nisam čuo protiv tebe i da ne neko nešto kada čekaju od kolega, samo kažu sve najbolje. Pa hvala. Znači, omiljena si. Pa dobro, ima i onih kojima nisam omiljena, ali dobro, to je normalno. Pa šta ćeš? To je normalno. Pa, dobro, ja bih se zabrinula da me svi vole. Tako je. E sad je jedno izrađenje od tebe, za kraj. Ajde, živjeli. Živjeli. Ekskluzivne i najnovije vesti iz minuta u minut. Proverite zašto na milioni ljudi veruju. Dobrodošli na alu.rs. Sa tvojom firmom, kako se zove, Beli Anđeo? Agencija Beli Anđeo. Radi već koliko godina? Pa ima 30 godina. Nije ja vanda kako toliko, radim, jesu. Toliko 30 ja godina. Radim 30 godina. Vane, kako je to mišljenje o bioenergiji bioterapeutama? Pa, odlično. Ja sam, evo sad mogu da kažem, pošto smo juče smo završili pregovore sa ovim Rusima koji će da nam ustupiti jedan broj tih aparata, to je taj centar za tu bioenergiju i kvantnu medicinu iz Omska. Znači ima načina preko aparata, ali tako postoje aparati kao, koji se zasnivaju uglavnom svi na testilnom kalemu, a postoji ljudi koji imaju bioenergiju, takozvani iscelitelji. To je poznata stvar. Mislim, nije to ništa da kažem ovoga, tradicionalna medicina ne priča mnogo o tome, ali ja znam puno lekara koji idu i kod bioenergetičara i kod iscelitelja. Ja radim i na daljinu, znači ljudi dok me čuju glas, oni će već osetiti energiju koja deluje i putem telefona.
a ove ikonice majlije koje ja radim, znači to radim kao zaštitna majlije, jer sve se radi sa molitvama, znači ništa ne možeš i bez vere, znači ne možeš ti ni da pomogneš ako neko ne veruje u to. Ovo je dar od Boga. Pa evo, po dogovoru želela sam da vam uputim malo energiju i na daljinu. Da li osjećate sada dok me čujete glas? Osjećam, sva sam se naježila. Ono što je veoma važno da shvatimo, pošto je to dar od Boga, to nije naučena tehnika. To je nešto što je potencijal, da li je stečen ili je jednostavno nasljeđen ili je rođenjem dat. Kad pričamo o energoterapiji, ne pričamo o lečenju, pričamo o isceljivanju. Isceljivanje nije lečenje. Pošto sam bolovo hvatila od velike glavobolje, imala sam bolove u ramenima, trljenje u ruci, nemir, vrtoglavice. Ja sam nazvala Sonju i čim sam je nazvala, čim je ona čula moj glas, ona je pustila energiju i osjetila sam toplotu u telu da prolazi kroz mene. Ta energija njena, posle jedno 5 minuta bolovi su se umanjili, nije prošlo sat vremena, bolovi su prestali. Poslala mi je ikonicu sa energijom osveštenu u crkvi i tako kad me uhvate ti bolovi, ja gledam jedno 10 minuta u tu ikonicu i bolovi me popuste. Nadam se da narod i sad dok me čuje i dok me gleda, da ipak osjećaju neku promjenu, mogu da me pozovu telefonom, uverit će se u ovo što sam ja pričala, znači osjetit će energiju putem glasa, znači bez obzira koja je daljina, energija mora da deluje dok mi čuju glas. Kad me budu čuli, oni će do to osjetiti, da li je to istina ili laž. Apsolutni kolagen, dnevna doza zdravlja i lepote. Redovan unos apsolutnog kolagena dovodi do zdravih i vitalnih zglobova. Uspešna regeneracija hrskavice, hidrirana i elastična koža kao i smanjenje vidljivosti postojećih bora dostiže se uz redovnu konzumaciju apsolutnog kolagena. Uz apsolutni kolagen svaki cilj je lak i dostižan. Posetite nas na našem sajtu, Facebook stranici i Instagramu. Zašto vozovi u Srbiji kasne? Ko je Miloša Obrenovića naučio da pije viski i druge neobične i manje poznate priče iz naše istorije? Zanimljiva istorija Srba u 147 priča. Momčilo Petrović i vaša Laguna. Moćna Milica, parapsihološki fenomen iz Smedereva, pomaže ljudima u svim nevoljama. Oni koji traže njene energetske ikonice smatraju da razgovor sa Milicom, čak i njen glas, čine dobro i daje im energiju da nastave dalje. Milica kaže da je tu energiju nasledila od svojih predaka i nije željela da ista ostane zarobljena. Sa takvom snagom je udružila energetski obrađene ikonice koje su osveštane u crkvama i manastirima. Oduvek su Milicu zanimale tajne astrologije, tako da već dugo godina radi odlične astrološke karte i uporedne horoskope. O njenoj profesionalnosti i uspehu u oblasti astrologije daju potvrdu oni koji su joj se obratili u želji da saznaju šta im zvezde kažu. Parapsihološki fenomen iz Smedereva, moćna Milica, pomaže ljudima u svim nevoljama. Potražite je na telefone 026-619-036 i još jednom 026-619-036 ili mobilni 065-371-6377 065-371-6377. We'll be right back.
Prvi predsjednik grada Beograda, ostaneš? Pa da vam kažem, ja to ne znam. Ja to ne znam, to nije, ne, ja sigurno neće biti, sigurno neće biti ništa u Republici daleko od toga, ni predsjednik, ni bilo šta, pošto te funkcije mene ne interesuju. Ja sam se vratio u politiku 2013. na poziv predsjednika Vučića, pošto mi prijatelji iz fakulteta, i tada je moja želja bila da radim u lokalnoj samoupravi. Ja nikad neću raditi ništa mimo lokalne samouprave i to je naprosto moja ambicija i tako će to biti. A ja ovaj posao radim najbolje što mogu, vidjet ćemo, sad idu izbori, kako će prvo građani da ocene ono što smo radili, a ukoliko mi dobijemo većinu, moja stranka će doneti odluku ko će to biti. Ko će pobedi, mislim. Tako, pa dobro, nikad se ne znam, za one ljude koji su vredni, nikad ništa nije lako. Ja kažem kakva je opozicija u Srbiji, nije ništa ni potrebno izbori, zna za koga glasa, to je narod, je toliko nešto. Dobro, živimo u demokratiji gde svake 4 godine treba da izađete pred birače i da kažete šta ste uradili. Ja osim toga što imam šta da kažem šta smo radili, tačno da smo im ponudili viziju i izgradnju, tako izgradnju metroa, izgradnju završetak obilaznice, izgradnju nove autobuske stanice, izgradnju BG voza, to su istorijske stvari za grad. I ja sam siguran. I ono što je najvažnije, Beograd mora da postane bolje mesto za život ljudi, tako što Beograd mora da postane konforniji za život. A kad kažem konforniji, to nisu samo veliki infrastrukturni projekti. To znači više pešačkih staza, više biciklističkih staža, više igrališta, da neka majka može dete da odvede ili otoca jedno, dete da odvede na 200, 300, 500 metara od mesta da žive na sređeno igralište, sređeni ulazi u zgradu. Znači, Beograd mora da bude više okrenut svojim građankama i građanima i više da bude namenjen svojim ljudima, da bude bolje mesto za ljude. Ja to zovem grad za ljude. Tako je, tako je. Ovo je jedan pokret na kancelarije Gorana Vesića. Ta pokreta kancelarija podigla, potrajaće dok ja ovaj radim ovaj posao. Zato što ja mislim da je ta pokretna kancelarija dala svoje rezultate. Moja ideja sa pokretnom kancelarijom je bila da ja dođem u neko mesto sa svim svojim saradnicima i čujem od ljudi koji problemi postoje. Znači ja znam za svako mesto u Beogradu najvažnije probleme. Sad, bez obzira gdje da odemo, ja znam šta su najvažniji problemi. Ne znam, odemo u Meljak, ja ću vam reći tu je problem kanalizacije škola. Odemo u Međulužje, u Mladenovcu, ja ću vam reći tu završamo kanalizaciju, to je najveći problem. Ako odemo u Koračicu, u Mladenovcu, ja ću vam reći napred, tu moramo da rešimo problem vodosnabdevanja. Ako odemo u Veliki Borak, reću vam šta je tačno problem u Velikom Borku. Znači, u svakom mestu na teritoriji Vesniku isto tako. Ja znam koji su najveći, Ultina, Ugrenovci, Batajnica, koji su najveći problemi. Recimo, u Batajnici ću odmah reći, treba im Batajnički bulevar, treba im kanalizacija. U Ugrenovci ću vam reći, treba im proširanje groblja. U Ultini ću vam reći da im treba ulaz novi u Ultinu, jer ono sa Novosavskog putka i kanalizacija, naravno. Znači, za svako mesto ću vam reći koji su najveći problemi, zato mi ne treba da pričam sa ljudima, zato što ja time bavim. Ali, kada dođem u neko mesto, onda čujem mnogo malih problema koji su rešili vrlo lako, ali koje niko ne rešava. I znate, postoji puno malih problema koji se rešavaju sa malo dobre volje, sa jednim telefonskim pozivom, a niko neće da reši taj problem. I zato su meni su te kancelarije važne, recimo kad sam otišao u Međulužje, mi tamo rešavamo problem kanalizacije. Ali oni ljudi kažu, mi nemamo dečije igralište, imamo 200 nešto dece, nemamo jedno dečije igralište. Znači, šta je problem da se uradi dečije igralište? Šta je problem da napravimo dečije? I napravit ću im dečije igralište kao u Beogradu na vodi. Da imaju u Međulužju takvo igralište, ta deca zaslužuju također da se igraju kao što se igraju deca u centru grada. I nisu nam ništa manje vredna. E to, znači, ili vam dođe neko kaže, ljudi, pa 2 mjeseca niko šaht nije popravio. Pa šta je problem da se popravi šaht? Pa zato što nisu mogli da dobiju nekoga na telefon, a neko drugi ne radi svoj posao. Znači, ta kancelarija služi da bismo čuli za te probleme. Ja naravno uvek kažem ljudima, ja nemam čarobni štapić. Ja ne mogu da vam kažem da će svi problemi biti rešeni. Ali postoji mnogo problema koji mogu lako da budu rešeni, postoje probleme za koje treba malo više vremena, postoje problemi koji se teže rešavaju. Ali važno je da znate da neko čuo taj problem, da se bavimo rešavanjem tog problema, jer ljudi nisu nerealni. Ako nisu, ni oni ne znaju, niko vam neće reći, a kad dođem u, recimo, sada kad sam pričao sa ljudima u Obrenovcu, tamo radimo kanalizaciju, znaju li da neće biti kanalizacije za 2 mjeseca? Ali znaju da će biti za 1,5 dana do 2 godine. Što znači da se bavimo time i to je to. Ali važno je da im kažete da se time bavite, a ne da ćutite i da pustite da li nagađaju da li neko nešto radi ili ne radi. E zato je meni ta pokretna kancelarija važna i zato ja hoću da, zato ja istrajavam na tome, zato što ja mislim da zaista posao političara da bude među ljudima, bar posao lokalnog političara, da vidi koji problemi mogu da se reše, a koji problemi ne mogu da se reše i da pričate sa ljudima.
I ja, ono što mi je važno, nikada ne tražim da, znači da svako može dođe u tu kancelariju, ne interesuje me šta ko politički misli za koga je ko glasao, i svako ima pravo da postavi pitanje. Nema zabranjenih pitanja, moje da probam nešto da rešim, i to je to. Recimo, kad sam bio u jednom selu u Stočinu, tu sam zatekao, rekli su mi da ima majka sa petoro dece bez posla. Ja sam rekao, dobro, ajmo kod nje kući. I otišli smo kod nje kući, zašto je samohrana majka koja živi razvedena, koja živi sa petoro dece. I koja mi nije tražila socijalnu pomoć, nego je rekla, dajte mi posao da mogu da prehranim svoju decu. I onda kad sam izašao, onda sam pitao ljude iz opštine i lokalnog sveštenika, a dobro, što vi ovoj ženi niste našli posao? Pa ne, mi smo hteli, ali razumem, živite tu, znate da ima petoro dece. Pa valjda šta drugo treba da radite nego da je nađete posao. Pitam tog sveštenika, čoveča, što nisi organizao pomoć? Pa imaš celo selo, imaš bar 50 bogatih ljudi u selu, pa mogu se skupiti neku pomoć za nju. Ne, nego ti je važno da odeš na slavu kod nekog bogatog i to, pa nije to posao, vaš posao je da brinete o ljudima. Da razmišljate, jer imaš i siromašne ljude u parohi, imaš i bogate ljude u parohi. Pa ajde da, znači, valjda je suština hrišćanstva da pomažemo jedni drugi. Pa ajmo da se, ajmo to da radimo. I znači, ono što mene vređa, pa nisam trebao ja da dođem iz Skupštine grada da tu ženu zaposlim. Naravno smo je zaposlili, naravno sam obezbedio stipendiju za tu decu. Ali nije stvar u tome, stvar je u tome da moramo da brinemo jedni o drugima. Sad smo napravili fondaciju za decu i omladinu Beograda da pomažemo porodice sa više dece koje i dobijaju socijalnu pomoć, ali nije dovoljno. A napravili smo je kad sam čuo reči majke iz Obrenovca koje su dve devojčice poginule u onom strujnom udaru od tri devojčice koje imala i koja je rekla da su te devojčice živele i umrle gladne. I onda pitam tamo ljudi iz opštine, pa dobro ste vi znali da su oni gladni? A šta, a gde su te komšije? O čemu ste razmišljali? Niste se mogli da se organizate da ti ljudi imaju hranu. A šta ste drugo radili? E to je nešto što ne smije da se dešava u Beogradu. Ja tako razumem politiku. Ne može ta žena, a onda sad tužilac goni tu ženu zato što je zanemerivala decu, ostavila ih same, a zato što je išla da radi. A da nije išla da radi, ne bi imala od čega da prehrani tu decu. E to je nešto što ne smije u našem gradu da se dešava. Zato što ne smije nijedno dete da bude gladno. Ne smije nijedno dete da nema srećno detinjstvo. E sad smo zato napravili fondaciju da pomažemo te porodice. Da obezbeđujemo hranu za porodicu, obezbeđujemo odeću za decu, obezbeđujemo školski pribor, da obezbeđujemo letovanja za tu decu. Zato što ako neko živi u siromašnoj porodici sa troje ili četvoro braća i sestara, ne treba da bude kažnjen zbog toga. Mi smo situaciju, to mi je rekla jedna žena, to sam teo da vam kažem, da ih ubijem. Znači, ona žena ima troje dece. Prvo dete iz jednog braka i drugo dvoje iz drugog braka. Razlika je između, izvinjam se, dvoje iz prvoga, jedno iz drugog. Razlika je 16 godina. I onda kad je došla da je daju besplatni vrtić za treće dete, znate šta su joj rekli? Pa kaže, prvo, morate da imate iz jednog braka decu. Što vas briga iz koliko brakova ona ima decu? Što je to tvoj problem? Važno je da ima decu, a ne, znači, ne razumem. Prvo, neko može vas tuži, zato da znamo, dakle, vam ideja da to tražite. A drugo, kaže, ali druga dva deca ne smije da budu punoletna. Ne, sad ćemo da je kaznimo što je rodila dete posle 15 godina, sad ćemo da je kaznimo zbog toga, zato što neko ko nije normalan napisao u nekom pravilu da eto, deca trebaju maloletna. Što bi bila maloletna? Pa možda se dobije dete i posle 10 godina. Pa jedno dete punilo, drugo maloletno. Znači, to su stvari koje me strašno nerviraju i koje moraju da se menjaju. Znači, umjesto da kažemo da damo nagradu što je rodila treće dete posle 15 godina, ne, mi još treba da je kaznimo zbog toga, zato što je tako, još treba da nam piše izjavu koliko brakova imala deca. Najbolje je da napiše ono, da overi kod notara, da bi neko bio ispunio formu. Znači, to je meni tako. To je meni neverovatno i zato ja mislim da Beograd treba da postane takav grad i meni zato služi ova kancelarija. Ja ne kažem da mogu da rešim svaki problem, ali hoću da čujem ljude i ako hoću da se bavim ozbiljno ovim poslom, onda treba da čujem ljude i to je moj posao. Ja imam strpljenja za to i zato to i radim. Zato meni ništa osim lokalne politike ne ide. Meni se dopalo što sam čuo nedavno da se u Beogradu će dobiti ulicu Mate Parlova. Hoće, doneli smo tu odluku. On je čovjek osvojio ovde, puna mana kara bila on kad je osvojio, kad je postao svjetski prvak. Sve su dešavala uspjesi u Beogradu i kad su ga hteli da ga angažuju za HDZ, on ih je odbio.
pošto je rekao da je on svetski prvak i... Ajde, voli Beograd i Beograđane i Srbe i pobegao je da ga ne bi ubili u Trst. A sad su ga proglasili Hrvati, to je prava, mnogo smešno. Proglasili ga najuspešnijim hrvatskim sportistom svih nam. On je najuspešniji jugoslovenski sportista, jedan od najuspešnijih. Ja se Mate Parlo jedno sećam, kao kroz maglu. A se sećam, bio sam mlad, to je bilo neka 78, 79. Ja sam 69. godište, bio sam dete, sećam se sa ocem gledao to u taj meč. A to je bilo puno. Jeste, gledao sam na televiziji i sećam se tog meča. I Mate, tu samo pokazuje kakav je Beograd grad. Jer Mate Parlo je čovek koji je živeo u Beogradu, koji je pobeđivao u Beogradu, koji je trenirao u Beogradu i koji se nikada nije odrekao Beograda. I zato je zaslužio da dobije ulicu i to je moj predlog bio i mnogo sam srećan. Najsrećan sam bio kad sam video izjavu njegovog sina juče prekjuče novinama koji se rasplakao kad je shvatio da se Beograd setio s njegovog oca i doći će njegov sin, zvao sam ga telefonom danas, doći će njegov sin na otkrivanje ploče i baš sam srećan zbog toga, to je Mate Parlo zaslužio. Isto mi se dopalo što sam čuo da će dobije Woodrow Wilson spomenik. Hoće, Woodrow Wilson je dobio bulevar, dobit će i spomenik, zato što je Woodrow Wilson američki predsjednik koji to zaslužio. Da, zbog prijateljstva sa Pupinom, verovatno da, ali to nas ne interese. Nijedan nas američki predsjednik nije direktno pomogao kao Srbe, kao Woodrow Wilson. Zato što je Woodrow Wilson bio prijatelj lični sa Mihajlom Pupinom, to je verovatno presudilo da voli Srbe. Recimo, prvi put i jedni put kada se tuđa zastava, koja nije američka, vijorila na Beloj kući, bio je 28. jun, kada je Woodrow Wilson u znak proglasio tog dana Serbian Day u Americi i tada se vijorila srpska zastava na Beloj kući. I to je nešto što ne smemo da zaboravimo. Mi moramo da pokažemo da ne zaboravimo ljude koji su nešto uradili za ovu zemlju. Bez obzira koje su nacije, bez obzira da li su naši ljudi ili nisu. Kao što nema potrebe da imamo imena ulica ljudi koji nemaju veze sa Srbijom, koji ništa nisu i koji šta više su čak bili protiv Srbije. Jer mi smo glavni grad Srbije, nismo više glavni grad Jugoslavije. Ali moramo, znate koliko su mene napadali zbog ovih ulica koje smo ukinuli i Šibenička i Zadarska i tako dalje, ali ja ne vidim razlog da Beograd ima Šibeničku ulicu ako Šibenik nema Beogradsku. I to je za mene potpuno normalno. I ne znam zašto bi Beograd imao ulicu Vladimira Nazora, koja nema nikakve veze sa Srbijom, i Miroslava Krleže. A s druge strane, ulicu ostavili smo Antonu Gustavu Matešu, koji je živeo i radi u Beogradu. Tina Ujeviću, koji jeste hrvatski pesnik, koji je pisao u Beogradu. Tako da oni ljudi koji su radili u Beogradu, koji su radili nešto za naš grad, tako koje god su nacije, imaju svoju ulicu u Beogradu i treba da imaju. Rada, ovako, da kraj naše druženja prvo, kako teče tvoj običajni radni dan? Pa ja ustajem u 10 do 6 svakog jutra, negde oko 15 do 7 idem da pijem kafu, imam jedan kafić ispred i uspio sam da ih ubedim različitim stimulacijama da otvaraju kafić u 7 da bih mogao da pijem kafu, to je posebno leti lepo. Ja se tu skupljamo, ja tu pijem kafu, pa mislim, zadnjih 15-16 godina. I pio sam kafu prema što sam bio na ovoj funkciji i piću kad ne budem na ovoj funkciji. Onda krenem na posao negde oko 7:30, 28 sam već na poslu i onda to tako ide. Uglavnom sam na terenu, ja sam svaki dan na terenu. Ali sam imaš neradni dan? Ne, subotom i nedeljom idem obilazim sela. Što posebno radove moje direktore. Ali ja im svaki put kažem ljudima šta bismo radili subotom nego da obilazimo narod. Ali mislim da nisu baš svi oduševljeni s tim. Dobro, ima tamo pečenja, da se nađe. Pa zavisi, obično ljudi pripreme nešto, i stvarno i kiflice i gibanicu, i naše žene su vredne i to stvarno naprave super, tako da. Najveće, da sad je bilo, najčudniji zahtev je bio, pošto su me pitali, jedna gospođa me pitala da li mogu da joj pomognem da joj se oženi sin. Ja sam rekao, gospodin, ja imam ovdje par ovih devojaka, što mi sudate. Možemo nešto da prvo dađiš se malo, ako oni koji će. Rene, ja ti, drago mi je, želim ti puno uspeha. Hvala puno. Da će drago da bude se živ, zdrav i da se lepo. Hvala, hvala na pozivu i drago mi je što sam konačno došao i kod vas i odazivat ću se. Sad imam jednu izrazijenu za tebe. Inače, samo da znate, ja sam u ovoj zgradi gdje sam živio, 3 godine živao u stanu iznad, imao sam iznajmljen stan kad sam, tako da ovu zgradu znam odlično. The next one.
Ako dobiješ još jednom jedinicu iz matematike, ja i ti se ne znamo nikako. Hajde u školu. Sačkaj, šta si dobio iz matematike? A ko si ti? Zdravlja se, gledali svako dobro, kako je nekad meni Max znao da kaže ćao, nema više. Još jednu pesmu za kraj i dođite ovdje, lepo,
Varoš Kapiju da uživate u specialitetima Urban Fest svakog dana, tako da. I svakog dana uživate. Na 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 na